Dakle, naredne godine premijera Krune, a mi ćemo svakako sve novosti pratiti u prvom redu. E sada kada smo kod noviteta, rekao bih da u studiju imamo zaista pravu ekskluzivu. Ukoliko uzmemo u obzir kako je njegova 21. potom i 22. ali na kraju i ova 23. godina izgledala i kako će tek izgledati. Nikada nije imao plan da bude glumac, ali je glumu, kaže, odabrao zato što ga je privlačila. Od uloge u filmu Ljubavi i tuge, kako ga je on sam opisao, do rola u Službeniku, Besi, Nemanjićima i na kraju majestralnim izvođenjima u ateljeu, JDP-u i nosećem rolom u biseru ruske kinematografije Dovlatovu, filmu koji je osvojio Srebrnog medveda na Berlinskom festivalu, dok je u istom danu ponovio Evropsku nagradu kao najzapaženiji mladi glumac u usponu. Moj 32-godišnji gost može da bude primjer mnogima i zbog ponašanja na društvenim mrežama, zbog načina na koji iznosi stavove o gorućim društvenim temama, ali i zbog dobrih vibracija koje širi gde god da se nađe. Poslednjih nekoliko dana svi govore o njegovoj novoj ulozi u seriji Pad. Odgovore na mnogobrojna dešavanja i na njegovu veoma uspešnu godinu ekskluzivno otkriva trenutno zaista najtraženiji, najbolje ocenjeni mladi glumac Milan Marić. Dobar dan i dobro mi došao. Duga najava i toliko toga ima. Konačno mi dobrodošao. Hvala, hvala ti na pozivu. Da ti se zahvali ovaj 32-godišnji gost. Čekaj, jesi napunio 32? Jesam. Pa dobro, meni je to kompliment. Svi kažu, sad si u 30-im, to su, kaže, najlepše godine. Nove 20-te, ali tako? Jesu nove 20-te? Pa jesu, malo si samo rasterećeniji. Jesi, nekako si malo zreliji, rekao bih da malo više osluškuješ ljude i stvari oko sebe, a promišljaš malo više. Pa sad, od slučaja do slučaja. Jeste. Kako si, nekako pitanje koje, ja bih rekao, u ovo vreme niko ne postavlja bližnjim ljudima, ne razmišljamo o osjećanjima i nekako to najprostije pitanje, kako si, mnogo znači? Apsolutno, da. Pa znaš šta, to je onako jedan, zahtevalo bi jedan kompleksan odgovor iz prostog razloga što nekako i mi sami sebe vrlo često zaboravimo da pitamo da mislimo kako nam. Smo. Znaš, i nekako... A to je mnogo važno da nekako imamo taj odnos sa nama samima, jel? I da budemo nekako iskreni prema sebi, da znamo gde smo i šta smo i kako smo. Tako da nekako ja se trudim da imam koliko toliko uvid u sobstveni život, ali nekako sve ovo što se događa okolo, taj tempo koji svi manje više živimo, tu neku brzinu koja nam ne dozvoljava da se zaustavimo, da nekako... stanemo, da pogledamo šta je iza nas, kuda smo krenuli, šta hoćemo, zašto to hoćemo, nas nekako ubaci u te neki loop koji nas, kao onaj hrčak u onom krugu, i trčiš, kao da ćeš da stigneš negdje, i onda samo kad ispadneš iz tog kruga, onda kao malo predahneš, pa se onda opet vratiš. Jel ti lepo tu? Rekao bih da ako sada čuo si moju najavu i sada ćemo pričati o mnogim divnim stvarima koje si uradio u svojoj profesiji, rekao bih da time možeš da se ponosiš, ali stalno govorim o toj trci sa vremenom i kako nas to jede, i moram da te pitam, jel ti lepo u svemu tom, toj dinamici života koju nameće nekako tvoj da se nekako izboriš za sobstveni život, za sobstveno vreme. Da ne nasedneš na taj trik ovog vremena, ovog trenutka u kom svi živimo, a to je da ti se sve nudi, da ti sve moraš. Da si konzument svega. Tako je. I nekako ako to izbjegneš tu zamku, onda nekako uspeš da napraviš neku vrstu reda u svom životu, neku vrstu šta je moja perspektiva zapravo, gde ja želim da idem, kuda sam krenuo, tako da trudim se da to radim, ali mi je lepo, ne mogu da kažem da nije, zaista jeste lepo, jer prosto prvenstveno radim posao koji mnogo volim, koji mi ispunjava, koji je tako to žargonski da se izrazim loži, jel? I nekako kad imaš tu situaciju, kad radiš nešto što zaista voliš, to osjećaš duboko u sebi da je neki od glavnih motora pokretača, onda nemaš osjećaj da radiš, iako s druge strane, naravno, iscrpite, umorite, nekako želiš da malo i predahneš, ali s druge strane jako brzo se obnoviš. Kada smo kod serije Pad, rekao bih i povod gostovanja, iako smo se dogovarali posledi, pa jer bih rekao da je to predstava koja je zaista potukla sa očekivanja i dalje se toliko govori, rekordi su kada govorimo o prodaji karata, ali hajmo prvo da krenemo od Pada. Rekao si 2022. godine dobio si poziv da budeš i član žirije, ukoliko se ne varam, na Sarajevo Film Festivalu, gde je prikazano premijerno dve epizode serije Pad i neposredno pred premijeru rekao si, kada te neko od novinara pitao iz bosanskih medija, da apsolutno nemaš tremu i da ti je bukvalno sat vremena pred izlazak si osjetio tu neku
tešku tremu i da voliš taj tvoj osjećaj. Sada, evo, peta epizoda je večeras na Superstar kanalu. Rekao bih da se dosta pisalo u prethodne dve nedelje u seriji. Kakve si ti komentare dobio i evo, kako si ti konkretno zadovoljan do sada prikazanim? 8 epizoda je u pitanju, peta večeras, ali poprilično i vrlo je jasno u kom pravcu ova serija ide i kako se razvije. Pa ja sam jako zadovoljan i ponosan na celu ekipu, na celu autorsku ekipu i na Bojana koji se izborio i napravio taj jedan mehanizam serije koji je nekako užasno njegov i ličan, koji ne podilazi ničemu na što smo mi možda navikli od domaćih programa. On je uspeo nekako da se izbori da od ove serije napravi neki svoj ugao stvari i da nekako pusti neke stvari koje njega zanimaju unutra, da otvori neka pitanja koja su njemu intimno zanimljiva. Tako da ja stvarno jesam nekako ponosan na celu ekipu koja je imala neverovatno razumevanje, neverovatnu privrženost, spremnost nekako da se daju. Ja ne kažem, ne pričam tu samo o mojim kolegama glumcima, pričam zaista o celoj ekipi. I koji su nekako bili dovoljno otvoreni da čuju Bojana, da razumeju šta je ta naša serija i da svako iz svog sektora daje svoj maksimum da zapravo bi uspeo se napravi. Da se napravi ova serija. Krenuo bih, naravno, pričat ćemo o Ivanu Maslaću, rekao da ukoliko se ne varam, apostrofirao si gotovo u svakom intervju koliko te zapravo ne iznerviralo, ali ne mogu da pronađem sada i adekvatnu reč, ali zapravo ljudi su očekivali da ćeš u seriji biti Žarko Laušević i gotovo u svakom intervju naglašavao si da je ovo serija rađena po motivima knjige Godina prođe dan nikad i da zapravo Ivan Maslać jeste nekakav fiktivan lik i da je zapravo i tebi bilo izazovnije da gradiš već nešto što nije postojeće, odnosno znamo već nekakvu pozadinu priča i sam moram ti nekako pitati koliko je izazov tebi da igraš glumca. Verujem da poznaješ materiju, poznaješ suštinu, ali radi se zaista o netipičnoj situaciji životu tom glumca, ali ja bih pre svega rekao na društvenim okolnostima u kojima je zemlja tada bila. Pa dobro, to jeste, naravno, ne možete vi da pričate neku priču bez da uzimate kontekst, pogotovo ovu priču. Ova priča jako ima veze sa kontekstom u kom se događa. S druge strane, da, naravno, ljudi to povezuju sa Žarkom Lauševićem, koji je napisao tu knjigu i koji jeste njegova priča. Ali iz tog razloga prosto nekako sam želeo da odmah razjasnimo da ja ne igram Žarka i to je zato i ja sam pokušavao da stalno pričam o tome, da, ljudi, ali nemojte tražiti sličnosti zato što ja ne igram tog čoveka, ovaj čovek je neki drugi čovek. Okolnosti su manje više iste, ta priča jeste manje više iste, ali zapravo ovo je neki drugi glumac, ovo je neki drugi čovek. Što s druge strane da ljudi, ali to je uglavnom dok ne počnu da gledaju, ono trenutka kada počnu da gledaju jako brzo zaborave to i onda puste da ih serija nosi, što je super, što znači da smo uspeli sa te strane. Tako da nekako nije daleko od toga da me to nerviralo. Ne, nego prosto sam nekako želeo i ljudima da olakše, a s druge strane postoji jedna... Naravno su to bila prva ta pitanja kada je krenula. Pa dobro, naravno, nije to nelogično. Naravno. Mislim, i ja da sam novinar, ja bih isto to pitao. Tako da nije to nelogično. I, mislim, razumemo dakle ide to pitanje. S druge strane, naravno, sad, eto, posle nekoliko tih uloga koje sam ja odigrao, naravno, postoji osjećaj da je kao to neki moj lični žanr da igram ljude koji su postojali. Tako je. I u pozorištu imaš epohe i na filmu. Pa nekako se to tako desilo. Da, i Gavrilo Princip, Milan Brenović, i Sergej Dovlatov. Biće i Marko, koliko se ne varam. Tako je. I ne znam, Čeda Jovanović. Čeda Jovanović, tako je. Toma, također. Toma, tako je. Mislim, ali ovo nije. Ovo nije Žarko i ja zbog toga stalno to vrlo jasno apostrofiram. Da prosto ako bismo već pričali o toj seriji, ako ćemo da pričamo o tom liku, onda da pričamo iz onoga kako sam ja video tog čoveka. Koji je put kojim sam ja otvarao neke njegove dileme, strahove, padove, uspomene i tako. Rekao si da si tokom godinu dana gotovo rada na seriji i pokušavao da saznaš zapravo suštinski kako izgleda pad, odnosno da si razmišljao o tome šta zapravo znači pad, da li si na kraju razumeo i da li si lično ti razumeo? Pa dobro, to jeste pad, mislim, šta znači pad? Pad jeste jedno, onako, poprilično filozofsko pitanje, mislim. Pa i univerzalno neki način. I pad, jel tako? Zapravo nisam siguran da postoji neki konkretan, tačan odgovor, osim onog
tog pad je ono kad padneš. Eto, to je pad. Ovo govorimo malo o nekim stvarima koje su dublje, pretpostavljam, nego samo te fizičke stvari. Pa ne, naravno, apsolutno. Ovde se misli na nekoliko nivoa životnih pad. I to ima onaj telo po seriji kad počinje da je celo društvo doživjelo jedan moralni, fizički pad. Tako je. Stalno ste pričali o tome kako zapravo Žarko je komentarisao sve to i ti si rekao da kada si prihvatio da igraš u seriji pada, da ste se čuli, da si dobio vetar u leđa, da si negde zaista osetio tu podršku i toplinu u rečima i da je negde tebi to bilo važno. Sada kada je serija emitovana, postoje li neki drugi komentar ili reakcija? Ne, meni jeste bilo važno da to što sam čuo od njega. To što sam čuo, čuo sam da mi veruje. Naravno da mi je to bilo jako bitno. I nekako mnogo mu hvala na tome što je prepoznao trenutak u kom treba da me pozove. S druge strane, nikakav na mene pritisak nije vršio, nismo se mislili, ne znam ja šta čuli. Naravno. Prosto je on odabrao jedan pravi trenutak pred početak snimanja, kada je onako kolegijalno, šmekerski me pozvao, poželeo mi sreću, porazgovarali smo svemu tome, rekao mi je, verujem ti i to je to. Meni je to bilo dovoljno nekako. To je pred početak. Nakon toga smo se nas dvojice čuli. E sad, ja ipak volim da nešto zadržim malo iza sebe. Ja sam mnogo srećan i zadovoljan tim našim razgovorom i dirnut tim našim razgovorom, ali šta je, kako je konkretno izgleda taj razgovor, ja volim da nekako imam i ja neke svoje minute za sebe. Apsolutno. I dobro, nagovestio si šta je negdje i rekao, a ja bih samo, evo da, kada govorimo već o padu, rekao bih Milica koja je maestralno odigrala suprugu, ali i Cvetković također u nastavku minut 50, pa ćemo i nastaviti razgovor sa Milom. Neko ko je ova priča koja će prosto otvoriti prostor da svako nekako izvrti svoj doživljaj povodom prethodnog perioda u kome smo svi živeli. Ono što bih svakako rekla da je to jedna dostojanstvena žena, žena sa kičmom, jedna hrabra žena koja je zbog sticaja okolnosti u kojima se našla morala prosto da preduzme neke drastične korake kako bi zaštitila sebe i svoju porodicu. Mislim da je nekako ovo projekat koji je nekako sveobuhvatan na svim nivoima i nešto sa čime srpska kinematografija može onako baš da se ponosi. Vezujući se za taj naslov, da taj naslov mnogo više kazuje o tome što je jedan globalni pad jednog vremena u kome smo živeli, koje smo nekako brzo zaboravili, ali ovo jeste jedno bolno podsjećanje na to vreme, na taj milje. Tako jedna vrsta odgovornosti koju do sada nisam imao. Ne mogu da kažem da nije bitno u čemu ste kao u ulozi, ali mi se čini da moje prisustvo nosi mnogo veću odgovornost nego odgovornost igranja jedne uloge, pa makar kako ona bila dobra ili ne. Mislim da po tome kako su pojedini članovi ekipe doneli tu vrstu svoje i glumačke i lične odgovornosti u ovaj projekat, mislim da je to ono zašto se nekako veze. Da, u studiju smo ponovo i ja bih negde se odmah nadovezao kako je reditelj zapravo serije rekao tebi. Ti si bio logičan izbor ne samo zbog fantastične saradnje na seriji Porodica, već i zbog snažne emotivne slojevitosti koju samo ti možeš da podariš ovako kompleksnom liku. A laska li negde Milane ovo sa 32 godine kada ovako ljudi iz posla govore na ovako odrađen posao o tvojoj ulozi? Pa naravno da laska. Morao sam da pomenem ovo jer ovo zaista je jako lepo rečeno. Da, hvala mu na tome, naravno da laska. Da, kada smo već i kod plejade glumaca, svakako bih pomenuo naravno i tvoje kolege koji igraju u seriji. Naravno, Anđelo Jovanović je također veoma važna, Milica Janevski također kao tvoja partnerka, prva supruga u seriji. Cvetković, ukoliko se ne varam, igra kolegu, je li tako? Kolegu, tako je. Josifa Tadića, ukoliko se ne varam. Da, dobro, to je sad... To je bila uvratno sloboda, pretpostavljam i... Da. Dobro, moram te pitati, sada dosta se pominje ta linija medija, odnosno ta priča kroz medije, svaka epizoda počinje sa intervjuom koji je dao Ivan Maslać i nekako bih te pitao sada sa te distance koliko zapravo su i mediji važni i koliko zapravo, rekao bih da je jasna poruka u seriji šta su mediji doprineli i koliko su mediji mogli da doprinesu jer se radi o intervju čoveka koji je
doslovno posle toga za 60 sekundi promenio svoj ceo život. Rekao bih, ključne stvari se čuju o vašem snafu, o poslu i svemu. A to jeste bila ideja nekako da sa nekoliko tokova da ide serija, da se prati nekoliko tokova, da taj intervju bude nešto, neka personifikacija svega onoga šta je on postigao do tog trenutka. Mm-hmm. I sad, da sve vreme nekako se gleda sa kog mesta ide taj pad, to jest odakle tako kreće. Je. I nekako odgovori na raznorazna pitanja, naravno, najviše se tiču tog posla glumačkog u tom intervjuu. Mm-hmm. Tako da je taj, ja mislim, taj intervju dobar kontrapunkt onome što mi gledamo, jel, mm-hmm, u padu. Lavušević je rekao u tom, odnosno Maslać je u intervjuu u tom rekao da, neverovatno zanimljiva rečenica, da je imao zaista najveći strah kada zapravo dođe pauza u pozorištu tokom predstave, kada neke kolege puše, konzumiraju kafu, a zapravo ta koncentracija kada se uđe u lik, da je zapravo najveći strah bio da izađe iz lika, da izađe iz predstave. Sada te moram pitati koliko si se zapravo tim nekim stvarima i ti poistovetio i koji je zapravo Milanov najveći strah. Verujem da te podstakla i serija i razmišljanje, pa naravno, zaista velikana. Kako zapravo vaš esnaf izgleda iz ugla najvećih? Pa zato što meni je žao što se o našem poslu, što o našem poslu se ne rade, poslednje godine ne rade istraživanje, zato što bi stvarno mnogo zanimljivo bilo, mislim, ljudima približiti kako zapravo funkcioniše glumački posao i šta je sve glumački posao. Mm-hmm. I tu postoje neke studije od pre, na primjer, preko 10-15 godina koje se bave šta se glumcu tokom procesa pozorišnog ili filmskog dešava sa zdravljem, šta mu se dešava sa psihom, šta mu se dešava sa emocijama i tako dalje i tako dalje. I zapravo, naravno, tu sad može da se uđe u jedno polje mistifikacije u odnosu ulaziš u lik, izlaziš iz lika, ko si ti, šta si ti. I naravno, to jeste jedno plodno tlo, tako za malo mistifikovanje cele te situacije, ali da zapravo ti stvarno doživljavaš određene promjene, doživljavaš ih, da ti stvarno u nekom trenutku počinješ da svoj emotivni i psihološki aparat, onoga što ti jesi, prilagođavaš tom nekom čoveku koji do tog trenutka postoji samo na papiru i koji je plod nečije tuđe mašte, to jest jedna užasno zanimljiva primopredaja. Mm-hmm. Gde zapravo taj čovek da bi živeo, njemu je potrebno... Oživljavanje nekako. Pa njemu je potrebno ono sve što je postoji u tebi. Tako je. A sve ono što postoji u tebi nužno nije u obliku kalupa koji je napisan. Tako da ti suštinski sve to što imaš u sebi... praviš odabir i nekako pokušavaš da uđeš u tu modlu koja je napisana. Tako da to jeste jedna zanimljiva, užasna igra. I ja se nadam da će narednih godina neko raditi sad sa svim ovim novim spoznajama. Apsolutno. Iz polja psihologije, iz polja medicine, šta se zapravo dešava sa ljudima, sa glumcima tokom procesa, tokom igranja predstava. Postoji tu sad ona... legenda, ali to stvarno nije legenda, zato što sam ja to osetio na golej koži. Da, na primjer, kada dođete bolesni na predstavu s temperaturom i počnete da igrate predstavu s temperaturom, vama tokom predstave padne temperatura od adrenalina. I to se sad nekako je potpuno ludo, da vi završite predstavu i sad vi ste i dalje osjećate bolesno, ali ste ta dva sata, tih sat i po vremena potpuno normalno funkcionisali. I onda na rez se vi vraćate u prehladu do nas. Jeste. I tako dalje, i tako dalje. I ta spremnost glumaca da nekako idu do nekih ivice izdržljivosti. Dobro, nekako... šta je zapravo za tebe bilo najveće spoznaje, hajmo reći o Maslaću, najčudnija stvar? Rekao bih da to nosiš kući, proživljavaš i to. Rekao bih i gledalcima, od ove četvrte, pete epizode i kreće nekako i teži period njegov, pa samim tim i teža je epizoda, ta stanja koja je on prolazio. To nimalo nije jednostavno, ali evo, šta je tebe negde najviše poremetilo? Mislim, pitanje koje je meni bilo najteže da odgovorim jeste upravo ta promjena života koja se desi u 60 sekundi i taj pokušaj da ti shvatiš da tvoj život više nikada neće izgledati kao do tog trenutka. Mm-hmm. Da sve to što si ti, što si bio, što si uspeo, šta si želeo, sve ti se menja. I želje i iskustva. Mislim, absolutno. I prošlost, i sadašnjost, i budućnost počinju se menjaju. To shvatiti i nekako taj proces pristajanja na to, ja mislim da je to
to negde i postoji u našoj seriji kao glavni, jedan od glavnih motiva te Mislim borbe sa samim sobom. Mislim da se to i zaista približilo bez obzira sobom. Na sve. Tako je, ta borba sa samim sobom tako jeste je. Bila zapravo i najteža. Jer okolnosti su tu, one idu mimo tebe, šta je urađeno, urađeno je, šta se događa, ti na to ne možeš da utičeš, pogotovo iz pozicije u kojoj je on, dakle iz zatvora, gde si izolovan, osuđen faktički sam na sebe. I sada taj čovek, zato opet se vraćam na taj intervju koji je kontrapunkt svega toga koji se desi, na primjer, pola sata pre nego što se desi. Pre nego što se desi ubistvo. Dakle, dok on uopšte nije imao ideju kako će njegov život narednih pola sata, da. Tako da to je bilo pitanje kojim sam se možda najviše bavio i s druge strane jedno praktično pitanje, to je raspodela tog stanja u kom je on zapravo, kako to je užasno nekako neki filigranski rad bio neophodan i moj Bojanov da napravimo taj raspon unutar tog jednog stanja koje je dominantno i nije promenljivo zato što je dominantno, e sad kako unutar njega rasporediti stvari da on ne postane jednoličan. Tako da, eto, to je potpuno logično kako dani odmiču, okolnosti su i takve, njegovo stanje se menja u stvari, kako se menja prihvatanje, spoznaje, šta dolazi, poricanje, pa prihvatanje. Pa i savest na neki način. Apsolutno, pa to je, pa zato kažem, to je negde jeste jedan od centralnih dramaturških delova ove serije, jeste ta borba njega samog sa samim sobom. E sada, moram i da pomenem, takođe, mnogo je komentara, jedan se posebno izdvojio, koleginica tvoja izjavila sledeće, kada govorimo o seriji, najviše će privući publiku virtuozna igra Milana Marića na prvo mesto. Kako je odigrao Maslaća je nešto najbolje što sam gledala od njega ubedljivo. E sada, jasno vam je da u nastavku razgovaramo sa Milanovom koleginicom koju takođe gledamo u seriji Pada, sa njom se nalazi i naša Aleksandra Aleksov. Aleksandra, dobroveče, po prvi put u nastavku sezone, težak zadatak za tebe večeras. Dobroveče, Ognjene, po prvi put za večeras. Dugo se nismo videli, evo ova januarska pauza, nekako nam je svima prijala, ali sada se vraćamo starim aktivnostima. Moram poželjati dobrodošlicu i našem dragom gostu Milanu, kao i svim našim gledaocima, a ja se nalazim sa Anđelom Jovanović. Uspela sam da ugrabim malo njenog slobodnog vremena, pa želim sa njom da popričam o Milanu, o saradnji sa njim, kao i o tome kako je kada je Milan Marić nekome partner, kako u predstavi, tako i u seriji. Zdravo, Anđela. Zdravo, Aleksandra. Šta bi ti poručila Milanu sada ovako? Vi se često viđate. Da, šta bi mu poručila? Da nastavi putem kojim je krenuo, da ostane tako posvećen i profesionalan kao što i sada jeste, da odgovara na poruke u grupi, na vreme i sve najbolje. Kada bi morala nešto da izdvojiš, šta je to što njega izdvaja od ostalih kolega? Nekako ste sada i dosta vremena provodili zajedno ste snimali seriju Pad, radite i na predstavi Hotel 88, dosta vremena provodite zajedno. Kada kažu da ste kao porodica, pretpostavljam da to zaista jeste tako. Da, pa da, dosta vremena provodimo sad sa predstavom Hotel 88, imamo puno gostovanja i na snimanju smo naravno provodili na probama. Pa Milan je izuzetno profesionalan, to je onako jedan njegov kvalitet koji ja mnogo cenim. I na hotel kad je došao prvi put kad je uskakao, prosto se jako dobro pripremio i stvarno sa jednom probom je uskočio u hotel, što nas je sve onako zadivilo. Jako je posvećen, jako je vredan, divan je partner, lepo je raditi s njim, postoji razmena, prisutan je. Mislim da Milan ima puno kvaliteta glumačkih i da se to sve više nekako vidi i da ide ka tome da sve više otkriva svoje glumačke kvalitete. Ko je komplikovaniji? Ti ili on? Pa s obzirom na to da ste u partnerskim odnosima i u seriji Pad i u ovoj predstavi, nekako... Pazi, ni sebe ne poznajem dovoljno dobro. Na prvu loptu bih rekla da sam ja komplikovanija. Ali mislim, Milan je stvarno za saradnju, ne bih uopšte rekla da je komplikovan. Vrlo nekako lako to ide sa njim u tom partnerskom odnosu, postoje razmena, nekad se desi da on promeni jer nešto osjeti u sceni ili da baš kad igramo predstavu, sve je to neki najbolji pokazatelj koliko si prisutan, zapravo kako menjaš stvari, osluškuješ ritam predstave, kako to treba da ide. Nekako od njega to stvarno sve ide jako
lako i to je ono uživanje igrati tako s nekim. Da li češće hvali ili kritikuje i umeš li ti da usvojiš neku njegovu kritiku, pohvalu, pretpostavljam da lepo prihvatiš kao i on tvoju, ali umete li tako međusobno da kritikujete jedno drugo? Ne, pa ne, Milan nije neko ko previše komentariše stvari i onako ume da bude dosta ćutljiv i nekako zatvoren i cenim to jako. Ni ja nešto nisam previše u nekom komentarisanju i obično i tako kada smo i na predstavi ili na pauzi ili na gostovanju i nekako ekipa smo koja dosta radi i puno smo zaposleni, onda nam nekad samo treba i da ćutimo i da malo ne pričamo o poslu, da malo smo van tih tokova koji su nam eto svakodnevno tu, tako da ja cenim kad neko ume da ćuti, a Milan baš ume da ćuti, da ništa ne prokomentariše, tako da da. Sa snimanja serije Pad, koju bi onako neku scenu, koja ti je onako ostala upečatljiva, koju ste recimo vas dvoje snimali zajedno ili možda si prisustvovala ti nekoj sceni koju on snimao da ti je onako baš ostala urezana u sećanju? Da, što se tiče scene koju sam ja prisustvovala, sam snimala, bila je scena sa Milicom Janevski, mislim da je to njihova poslednja scena u seriji i to mi je baš onako bilo, odigrali su stvarno to fenomenalno i generalno su u seriji predivni, predivno su napravili taj ljubavni par, predivno su to igrali, a naša scena mi je bila omiljena, ta scena bez dijaloga, scena samo kroz poglede, to je mislim kraj šeste epizode, čini mi se, i to je onako bilo dosta i zahtevno i nekako moralo je tu puno toga da se kaže pogledom, ali baš smo lepo radili, baš smo bili tu i bili smo prisutni i mislim da je jako dobro ispalo to. Reci mi za sam kraj, što se tiče tvojih projekata na kojima ti radiš, šta možemo očekivati od tebe u skorije vreme? Trenutno najviše igram Hotel, uskočila sam u predstavu Lepa Brena, umjesto moje drage koleginice Tamare Krcunović, tako da imamo sad jednu turneju sa Brenom po Zagrebu, malo ću da putujem, izlazi mi neki novi projekt i film Maja Miloš, Pukotina u ledu bi trebalo da izađe ove godine, i još neke stvari, ali eto, radno. Hvala ti puno. Hvala tebi. Kod Anđele nema stajanja, kao ni kod Milana, pretpostavljam. Ja ću samo reći Milanu da malo redovnije koleginicama odgovara na poruke, ali ne sumnjam da će to ispraviti, tako da ja se uskoro selim na sledeću lokaciju, tako da se vidimo. Da, molim vas, Muki, dajte mi Milana, zašto se smeješ toliko? Najljepše hvala, Aleksandra. Ne, ja ne znam o čemu pričaju. Da, se ne jedneš u telefon, stvarno. Joj, pa nešto. A dobro, i meni se dogovarao na svaku tamo drugu poruku, ali ja to razumem. Ja to ne radim namerno. Ja razumem to. Mislim, ja bi najradije kad bih mogao, ne bih ni imao mobilni telefon. Slažem se da ti... Ali zaista, zato što sad to toliko tako aplikacija po aplikacija, nekako to je tako konstantna izloženost svemu i svimu i svima i dostupnost, apsolutno. Jeste malo opterećujući. Sad meni često, meni telefon stoji ugašen. Ja ne znam, možda, eto, kad sam prvi mobilni telefon dobio, pa mi je tad bilo upaljeno zvono. Tad bila i fora da ti zvoni. Da ti zvoni, tako je. Sada, posljednjih, pa sigurno 10 godina, meni konstantno isključena vibracija. Ja stvarno se desi i da ne vidim telefon, i da ne čujem, i da je on pored mene, da ne primetim. I stvara dodatni stres. Ja razumem, pa stvara dodatni stres, ali i to, moje najavljanje, pretpostavljam da ljudima stvara isto ozbiljan stres. Vidjet ćemo što kaže sljedeća koleginica koju ćemo uživo uključiti u program, ali ja evo imamo malo vremena do reklama. Moram da te pitam, Ana, također u seriji, odnosno Anđela, ja sam negde rekao da je ona svetlo na kraju tunela, bar kada govorimo o Ivanu Maslaću. Kako ti komentarišeš, naravno, Anu, i evo rad, naravno, čuli smo kako Anđela komentariše rad sa tobom. Lepe reči, mlada koleginica. Anđela je prvo neverovatna osoba, neverovatna je profesionalka, neverovatna je glumica. Način na koji se ona razvija i način na koji ona radi na sebi je onako stvarno da ovako kad sa strane gledaš, mi se znamo, by the way, još sa fakulteta, nismo bili ista klasa, bili smo različite klasa, ali se mi manje više svi poznajemo. I onda se neko vreme, nekoliko godina nismo sretali u projektima. Tako da od hotela, kako sam ja uskočio u hotel, mi smo počeli da ponovo se družimo, da provodimo vreme zajedno i nekako način na koji ona pristupa sebi, način na koji ona sebe razvija je stvarno onako mnogo lep, mnogo nežan, mnogo dirljiv i fascinantan potpuno. I nekako stvarno možete, evo ja kao njen malo stariji kolega, mislim godinu ili dve starijih kolega,
ja stvarno neke stvari učim od nje, učim od te njene predanosti i ta njena hrabrost da se razvija i u potpuno nekim drugim pravcima. Da ona ima neverovatan, pored tog glumačkog talenta koji je zaista neverovatan, ona ima i neverovatan dar za pevanjem. I ona se apsolutno i na tu stranu okrenula i pokazala da može i da je fenomenalna i u tome. I to je sad mnogo teško. I ti si iskusio to, moram priznati. Ma kako sam ja iskusio. Nije približno kao Anđela, ali si probao to. Tako da, Anđeli stvarno mogu da pričam satima, mogu stvarno samo lepe stvari da pričam. Ali zaista, sad ovo nije nikakva kurtoazija, nisu floskule, apsolutno, zaista. Ja volim kada me takvi ljudi okružuju, zato što ti oni daju motivaciju, oni ti ne dozvoljavaju da se učavuriš, da uđeš u neku močvaru i da iz koje kao neki krokodil od 100 leta sediš samo i čekaš da neko uđe, nešto da prožvaćaš i da ideš dalje. Tako da ja volim takve ljude, ljudi koji su spremni da rade, ljudi koji se ne plaše da idu u nepoznato, ljudi koji su spremni da se razvijaju. Mene to lično... Pa kao što si ti negde, ja bih rekao da je tako, spreman si da ideš i u nepoznato, iako si nekada imao dileme koje i kada, hoćemo to da otkrimo posle reklame. Ajmo. Dragi gledalci, idemo malo da zaradimo novac i sa istog ovog mesta kroz nekoliko minuta nastavljamo naš razgovor iz prvog reda. Milan Marić ostaje sa nama i nakon kratke pauze. Napravit ćemo detaljan osvrt na njegove najveće profesionalne izazove. Skale i ove godine u Crnoj Gori. Kakva su očekivanja? Mislim da će biti veoma morski. Pravimo osvrt na najudarnije priče kako iz regiona, tako i iz Holivuda. Nastavljamo posle kratke pauze. Da, bile su to kratke, ali slatke reklame. Dobro mi došli natrag, dragi auditorijumi, u vaš i naš prvi red. Nastavljamo i dalje našu emisiju. Ekskluzivni gosti dalje sa nama, a u nastavku otvaramo novu temu. Govorimo o njegovim najznačajnijim ulogama. S toga idemo odmah do naše drage Aleksandre, koja je imala ne tako lak zadatak. Morali smo da izdvojimo samo nekoliko pečatljivih projekata i uloga o kojima govorimo u narednim minutima. Aleksandra, dobroveče još jednom. Gost nestrpljiv kao i ja, pa stoga predlažem da čujemo sa kojim projektom otvaramo listu Milanovih najznačajnijih uloga. Da, dobroveče još jednom, dragi Ognjene. Dobroveče želim i mom i tvom današnjem gostu, Milanu Mariću. S obzirom da ste nestrpljivi, počet ću odmah sa mini TV serijom koja prati poslednjih 48 sati zajedničkog života članova porodice Milošević. Seriju Porodica čini 5 epizoda, a naš današnji gost, Milan Marić, pojavljuje se u svakoj od njih kao jedan od glavnih likova u važnoj ulozi političara Čedomira Jovanovića, koji je kako u istoriji, tako i u seriji bio jedan od ključnih igrača u operaciji hapšenja. Milan Marić nam je verno preneo lik mladog političara koji je još uvek na početku izgradnje svog političkog života i koji u tom trenutku nema ni 30 godina, stavljan je i odlazi na jako bitan zadatak. Kada je Milan dobio ulogu, kako je jednom prilikom rekao, kontaktirao je Čedomira Jovanovića kako bi otkrio kakva su osjećanja bila prisutna u trenucima pregovora sa tako iskusnim političarem poput Slobodana Miloševića. Dramska interpretacija stvarnih događaja koji su se odigravali tog 31. marta 2000. godine uverljivo nam prenosi poslednju zajedničku noć, kao i nestrpljivo iščekivanje šta će se dalje događati. Kako je i reditelj i scenarista Bojan Vuletić jednom prilikom rekao, ovo je priča o početku kraja jedne porodice, jedne zemlje i jedne epohe. Ognjene, ostavljam te na kratko da sa našim današnjim gostom prokomentarišeš, pa se brzo vraćamo nazad. Da, odmah ćemo da čujemo i komentar. Ja bih rekao da negde jeste najzanimljivije ovo kraj jedne porodice, jedne zemlje i jedne epohe. Sve generacije koje stasaju sada i generacije koje su stasale doslovno su bile upoznate sa tom pričom. Kako si ti doživeo sve to? Ne uzimam sada u obzir političke stavove i političko mišljenje, već generalno na tu samu celu priču koja je na kraju krajeva apsolutno istinita. I dosta se spekulisalo o tome ko je poslužio kao izvor, da li je to sve verodostojno i negde smo razumeli, a na kraju krajeva nije ni važno koliko ste zapravo demistifikovali tu jednu noć koja je zaista bila strašna u životu tada najznačajnijeg čoveka. A to je super bilo posle, pošto ja, na primjer, kada je krenulo emitovanje serije, uopšte nisam bio, ja sam tada bio u Americi. Snimali smo Tomu. I mnogo je bilo smešno zato što zbog razlike u vremenu, ja taman se probudim kad se serija završila i već su krenuli komentari, onda nekako samo čitam već kraj rasprava raznoraznih, na raznorazne teme. Tako da, mislim, eto, to je bila prva moja saradnja sa Bojanom, sa Vuletićem, da. I bilo je zanimljivo zapravo kako
kako pristupiti svemu tome, koji je to način koji ćemo igrati, to su ljudi koji neki su i dalje aktuelni, živi, neki nisu, ali jako su dobro poznati, jeli svih znam, uticali su nam na živote, na ove nove načine. Tako da taj proces stvaranja tih likova, te probe koje smo mi imali pred snimanjem su bile onako poprilično zanimljive i intenzivne, zapravo naći taj balans između toga šta je imitacija, dokle može se ide u imitaciju i zapravo s druge strane raditi lik kao da je fiktivan lik. Taj balans toga je onako zahtevao popriličan broj proba. Čeda, da li se javio na kraju, Aleksandra rekla da ste se negdje i čuli, da si ga kontaktirao i naravno nas novinare zanima kako zapravo ljudi koji su naravno junaci iz serije, kada zapravo ih izneseš na taj način, da li imaju nekakav komentar? Pa dobro, naravno, mi se nismo čuli posle serije, mislim, ja sam ispratio nešto je bilo malo po medijima, što su inače svi ljudi govorili, pa ja mislim između ostalih i oni isto, tako da nekako, znate šta, nezgodno je to sad, ja sad idem da pitam neko kako, malo je to neka čudna situacija koju bi ja nekog sad zvao da ga pitam kako ti se čini, kako sam, mislim... Kako sam te odigrao. Pa da, tako da nisam to radio, da, nisam. Dobro, hoćemo da idemo dalje, porodica svakako Čeda u redu, ali moramo da idemo dalje, državni službenik i Besa su na redu, ja mislim, Aleksandra. Dobroveče još jednom. Rekao bih da su službenici BES-a zaista promijenili tok kada govorimo o proizvodnji igranog programa, ali hajde da čujemo i da vidimo zbog čega. Da, upravo tako. Htjela sam da kažem, hajde da vidimo o kojim serijama se radi, ali ti si otkrio. Morao sam. Kako kažu naši ljudi, trčiš pred rudu. Hvala ti na tome. Svakako, ja počinjem sa savremenom i uzbudljivom pričom državnog službenika o agentima Bezbednosno-informativne agencije, koja je pobrala sve same pozitivne kritike i možemo reći osvojila srca publike kroz sve dosadašnje tri sezone. Zanimljivo je da je glavni junak, Lazar Stanojević, koga upravo tumači naš gost Milan Marić, ime dobio po najpoznatijem srpskom agentu Lazaru Stankoviću. Iako su gledaoci na samom početku glavnog junaka upoređivali sa neustrašivim agentom 007, za koga ne postoji nemoguće, Milan je našem najpoznatijem serijskom agentu Lazaru dao notu čoveka koji povremeno greši, plaši se i sumnja i pokušava da uspostavi ravnotežu između posla i porodice. Da se za domaću kriminalističku seriju Državni službenik pročulo i van granica naše zemlje, te da je pobrala i simpatije gledališta koje nije sa našeg govornog područja, govori priznanja da je najgledanija i najuspešnija naša serija u inostranstvu ikada, i to na hindi, španskom i portugalskom jeziku. A negde između druge i treće sezone državnog službenika Milana Marića mogli smo da gledamo i u drugoj sezoni krimi trilera Besa, čija je svetska premijera održana na prestižnom festivalu Tallinn Black Nights Film Festival u Estoniji. Serija je u trenucima emitovanja obarala sve rekorde popularnosti, a naš gost verno nam je preneo lik Luke, antiheroja sa, kako ume Milan da kaže, po kojom dobrom stranom. Iako tumači negativca, možemo reći da je Milan Marić i u ovoj ulozi i pokupio sve simpatije gledališta. Sandra, evo, da čujemo odmah našeg gosta. Prvi komentar neki, ili imamo? Imamo. Sandra, da li se čuje voda? Stanojević. Da, pogrešila si prezime. Šta je Aleksandra rekla? Ja se izvinjavam. Mislim da si je rekla Stojković, ukoliko se ne varam. Znači, ja sam svoje prezime izgovorila. Ja se izvinjavam. Ne, opraštam, ali prosto služba je služba, družba je družba. Da, da, ovaj Lazar nikako nije izašao iz lika Aleksandra. Ne da, Lazar, šalim se. Da, kada govorimo o trećoj sezoni službenika, obrađujete temu korone i sada vam nekako moram, kako i glavne junake ta korona poremetila u razvijenju njihovih odnosa i svega što se dešavalo. Vraćaš li se ti na tu koronu? Pamtiš li i po čemu je pamtiš i kako se zapravo sada odnosiš prema tom vremenu koje je bilo? Rekao bih da smo dosta stvari svi nekako naučili i da smo se adaptirali na neko novo vreme. Imaš li utisak da je novo vreme došlo nakon korone? Pa znaš što, to jeste poremetilo naš način i razmišljanje, funkcionisanje, to na neku našu ideju da smo mi u nekom razvoju civilizacije došli dotle da mi kao na svako pitanje imamo odgovor. Ako ga ne znamo, nismo ga naučili, onda imamo Google koji nam kaže. Pitamo sve. Međutim, onda se stvarno pojavio taj prokleti virus, tako kako se pojavio, iznenada i nekako se potpuno onako zatekao nespremno, pride da niko ne ume da kaže ništa na tome. Ja mislim da to jeste nama poljuljalo dosta i naše samopoznanje i taj način razmišljanja i ubacilo nas u razno razne strahove. Sad iz
različito ljudi reaguju na strahove. S jedne strane neki su bili spremni da se, tako je, da se bore, s druge strane ljudi su naravno dovodili u pitanje da to uopšte postoji itd. itd. Mislim, sve to razumljivo, to, ta strana reakcije na strah nije neobjašnjena, to nije nešto što je korona donela. Ono što je korona donela jeste tu vrstu neizvesnosti. Završili smo, nadam se, sa njom, ono, da je to neka prošlost i da će to da ostane neki, ono, neko ružno sećanje. Neko bledo sećanje. Pa, nadam se, da. Kada govorimo o službeniku, otkupljena su prava, ukoliko se ne varam, za Brazil, emitovanje u Brazilu, Jeste, da, ova informacija jeste skoro izašla, baš, mislim, on je, službenik je prodat u nekoliko zemalja. Nekoliko zemalja licence, ali tako? To znači da će se raditi po ne, našem... Ne, serija. A serija kao serija. Serija kao serija. Dobro. Sad možda i licenca. Dobro. Ali serija kao serija. I to jeste tačno, da. I taj podatak je onako... Fascinantan. I lep. Yes. Da je to najprodavanija naša serija. Yes. Nekako zbog svih tih ljudi koji su učestvali u stvaranju tog sveta, koji smo mi stvarali nekako svi zajedno, faktički od te prve sezone pa evo do treće, sad nadam se da ćemo stvarati tu četvrtu. To sam te da pitam da li će biti. Da, trebalo bi da bude. Trebalo, da, super. Apsolutno. Tako da nekako s moje strane, moja ideja je bila da taj čovek ne bude neki James Bond, da ne bude tako nekako samo neki 2D čovek koji ide i rešava i ne boji se ničeg, već naprotiv da nekako bude neki čovek od krvi i mesa. A tek u trećoj sezoni se to na neki način možda i vidi, ako govorimo o Lazaru, recimo. A govoriš o Lazaru? O Lazaru, o Lazaru, pa da. Pa ja sam to tekako stekao nekakav utisak da je Lazar tek u trećoj sezoni pokazao i odnos prema porodici, ženi. Ali nije, pokazuje zapravo... i u prvoj, i u drugoj, i u trećoj, naravno sad zbog celog konteksta sezona se to vidi manje ili više. Ima u drugoj sezoni čitava njegova linija sa terapijom gdje on sam sa sobom ima neka preispitivanja. Pa mislim, prva sezona se završi time da on sazna da njega žena lagala sve vreme, zapravo da i ona deo službe. Deo službe, da, da. I nekako onda druga sezona je odjek na tu prvu sezonu u šta on više može da veruje. S jedne strane služba ga se odrekla, s druge strane ga je žena izigrala i on ne zna više u šta može da veruje. I onda taj pokušaj da pobedi sopstvene strahove i sopstvene nepoverenje i da počne da veruje. Onda treća sezona je naravno logično bilo da bude priča o koroni. Koja jeste zapravo tada prikupirala našu pažnju. Kada smo kod Bese, rekao bih da negde ajde Luka bi neku ruku, možda bih mogao da ih povežem, Luku i Lazara, bar u nekim stvarima, ali Luka pokazuje u Besi u jednom trenutku da zapravo iz tog beznađa i da ne možeš biti loši i da u tom trenutku napraviš nekakav dobar potez, dobar korak. I sada se tu nekako lomi kako se taj Luka razdrmao na kraju. Ja tebe moram pitati koliko si ti zapravo u svom životu imao momenata kao što je Luka imao u Besi. Dakle, ti trenuci koji deluju da su potpuno sunovrati, na kraju se taj neki tračak dobrote promeni, razdrma i promeni apsolutno sve. Vrlo je zanimljiv Luka, posebno u drugoj sezoni. Jeste, jeste. Lukina... Ja se gledam da kod svoje uloge te nekako užasno, privatne stvari, odnosno životne zanimljivo. Stvari, da. Pa nekako, okej, okay, on je sad sa druge strane zakona u odnosu na Lazara. U odnosu jel? Lazar radi za zakon. On jeste neki anti-heroj zapravo, ali opet s druge strane, pa i to sam želeo da izbjegnem taj neki kliše kada se radi o tim nekim opasnim momcima našim. I nekako je meni bilo zanimljivo taj njegov background koji nadam se da će se u sljedećim sezonama otvoriti malo više da mi saznamo kako je Luka uopšte dotle došao. Došao do toga, da. Tako je, šta je to, šta je ta njegova priča koja ga dovela do ovde. Naravno, sad iz njegovog ugla ja sam pokušao da to postavim, da mislim da je kao neka životinja koja se povlači. On je u tom njegovom poslu, u tom njegovom svetu, toj njihovoj kriminalnoj hijerarhiji vrhunski vojnik. Ali s druge strane ga demantuje on sam sebe. Demantuje onim što on može potencijalno da bude. Da li će on to potencijalno da bude ili neće i šta će to prevagnuti, da li u nekom trenutku ima nazad to ono čuveno pitanje da ako odem u jednom pravcu životno, da li posle neke tačke određene uopšte postoji mogućnost da se vratimo nazad ili prosto moramo da idemo tim. Ali veruješ da ljudi ne mogu biti toliko loši, da negde u svemu postoji zaista tračak dobre nade? Osvrni se evo i na svoje profesionalne godine unazad i na ljude u koji čine tvoje privatno okruženje. Veruješ li u ovu konstataciju? Ne. Ne? Ne. Kada si to razumeo? Samo to ću da te pitam. Pa razumeo sam, da. Da. Tome služi život i iskustva. I rekao bi da život... Mislim da bi previše naivno bilo. Možda taj moj romantičarski deo ličnosti želi da veruje to, kako s jedne strane verujemo u ono što nas uči u bajkama, ono, druga polovina, jel, i happy end. E tako isto bi možda sa te romantičarske, naivne strane verovao da u svim postoji nešto ipak dobro.
Nisam sigurno. I nema ni potrebe, da, na kraju ni biti. Dobro, idemo sada na projekat. Izvini, zato što mislim da ovo je bitno, zato što mi dao jedan zanimljiv šlag, zato što mislim da biti dobar, šta znači to? I šta znači ta definicija? Ko je definisao danas? Ali uopšte, htenje da nekako imaš neku etičku vertikalu, moralnu vertikalu koja te drži, koja te u odnosu na okolnosti drži, ti ipak ne moraš sve kao životinja, da ipak postoji način gde to, o čemu mi pričamo, to nešto što je dobro, što je belo u onom yin i yangu, proradi, ali za to je potrebno mnogo hrabrosti, mnogo želje, mnogo rada na tome, zaista. Ali prvenstveno hrabrosti da ti prođeš kroz raznorazne haose, kroz raznorazne neuspehe, kroz raznorazne izdaje, kroz raznorazne padanja u blato, kroz raznorazne sukobe sa raznoraznim ljudima i da ti dalje se trudiš da ostaneš koliko toliko čist, moralan i nekako etički, dosledan etičkoj toj nekoj vertikali koja je tvoja. Ja mislim da je tu za... A da ne odeš na onu stranu, kažeš, e sad ćete svi da vidite. Da, koliko je to teško. Koliko je to teško. I zato ja kažem, to je stvarno nekako ozbiljan rad, trud, ozbiljan. Jeste, rekao bih. I hrabrost. Izvini što sam te prekinuo. Ne, taman posle. Idemo sada na... Ovo si jako lepo rekao. Idemo sada na jedan od najuspešnijih filmova, ja bih rekao, svakako kada govorimo o istoriji srpske kinematografije. Rekordi su nam vrlo dobro poznati, ali hajmo da čujemo samo Aleksandru, da nam to sve lepo prepriče, da nam da dobar šlagvort. Pre jedne predstave koja je takođe u godini za nama borila rekord. Aleksandra, slušamo sve o tom. Jeste, ali moram vam pre svega priznati da sam jedna od onih, velika grupa ljudi, spadam u koja je potrošila pakovanje maramica gledajući upravo taj film o kom ti govoriš. Jedan od najuspešnijih filmova u istoriji srpske i jugoslovenske kinematografije definitivno je film Toma, koji je svojom emocijom osvojio gledalce u našoj zemlji, čitavom regionu, a i šire. Kako se navodi u saopštenju producentske kuće od beogradske premijere, pa nadalje javnost je neprestano brujala o ovom biografskom filmu. Informacije iz života najvećeg jugoslovenskog bojema postale su najčitanije u tradicionalnim medijima, baš kao i na društvenim mrežama. Film je oborio i bioskopski rekord i postao najgledaniji film u novijoj srpskoj istoriji. Za samo 2,5 meseca Tomu je pogledalo 1.054.000 gledalaca. Film je također oborio i rekord i kada je reč o najvećoj gledanosti u bioskopima u jednom danu, kada ga je pogledalo 35.000 posetilaca. Glavna uloga pripala je upravo našem gostu Milanu Mariću, koji je za potrebe snimanja sa 103 smršao na 79 kilograma. Iako je imao tek godinu dana kada je Toma Zdravković preminuo, jednom prilikom je priznao da je i on, kao i donekle svi mi, upravo uz njegove pesme, proživljavao lične patnje zbog neuzvraćene ljubavi. I mi Ognjene, kao i naš gost, spadamo u tu grupu. Zar ne, složit ćeš se? Ma, koleginice, nikada nismo ni išli iz te grupe, tako da smo mi tu. Najlepše hvala, ostaješ sa nama i u nastavku osvrnut ćemo se na daske koje život znači, ali da čujemo prvo komentar kada govorimo o Tomi. Milane, rezultati su vrlo jasni, statistika postoji i sve ovo što je Aleksandra rekla zaista jeste tako. Uradili ste majstorlan posao i rekao bi da ako smo o Tomi govorili, najviše smo govorili na ovoj televiziji. Ali mene sada zanima iz tvog malo ugla sada kada je sve to prošlo, negde si rekao da te zaista zanimalo kako je takav čovek, takvog talenta došao do te autodestrukcije i da je tebi to negde bilo najzanimljivije. Sada kada je prošlo toliko vremena, kako razumeš Tomu i šta si ti zapravo novo tokom rada na tom liku saznao o Tomi? Pa nije baš prošlo toliko vremena, moram da ti kažem. Ja sam sad skoro u decembru završio snimanje serije, tako da ja sam 2 godine živim u Tomi. Tako da, mislim, tek pre mesec dana sam završio snimanje Tome. Pa jeste, nekako dešifrovanje toga o čemu zapravo pričamo jeste krenulo na tim probama opet pred snimanje i nekako dešifrovanje scenarija i samim tim moje pitanje, ok, šta ja igram? Ko je taj moj Toma, ko je taj čovek, šta ja želim da pričam, o čemu želim da pričam priču i na koji način želim da pričam priču. I nekako to ovako kad pogledaš sa strane, kao navodno je sve logično. Bojem, pevač, samim tim, ne znam, takav život, lifestyle ide prosto u sto i tako. Međutim, kada uđete malo dublje, osim tog tako površinskog kako mi inače prosto imamo potrebu da ljude stavljamo neke fioke na osnovu 3 sekunde procene, kad malo uđeš dublje u nešto, tu su dosta stvari nelogične. Postoje nelogične stvari. Toliki talenat, s druge strane, tolika nesigurnost. Očigledna frustracija koja se pretvara u autodestrukciju. Apsolutno.
I kako sad sve to nekako uvezati u taj njegov život? I to je bilo glavno pitanje kojim sam se ja bavio kada sam postavljao lik tome. I zapravo nekako na vreme sam pokrenuo to pitanje, prepoznali su ga naravno svi, onda smo počeli da pričamo i zapravo smo nekako korak po korak otvarali, što s druge strane jeste od mene glumački zahtevalo da se ja korak po korak isto tako puštam u svoje mrakove. Jer prosto nekako, da bi ja znao o čemu pričam, morao sam da nekako vidim šta je to kod mene. Tako da, mislim, mnogo je lepo i teško istovremeno pričati o tom i on jeste napravio taj uspeh. Ja stalno pričam, uopšte nebitno, da, nije to ni najbolji ni najgori film, bit će i bolji, bit će i gori, nebitno je uopšte. On, njegova najveća vrednost je upravo u tome što je on uspeo da nađe način kako da komunicira sa ljudima, da nađe način kako da nekako uhvati ljude. I prosto, osim ako nemaš baš želju da te ne uhvati... Tako je, nije ti ni dotakao. Apsolutno. Da li je najveći komentar i najveći kompliment zapravo komentar njegove supruge Goce, koja je... Da, to jeste. Koja je, ja sam pratio sva dešavanja u vezi filmu i rekao bih da ne mogu da zaboravim susret Goce i tebe. I na kraju smo i radili intervju ovde na televiziji gde je ona doslovno na svaki minut apostrofirala da ona ne može da veruje da je ona zapravo u tvojim očima videla Tomu. I sada dosta se govori o tome koliko si izražajno ti doslovno ubedio se ljude i savremenike njegovog života u tu njegovu emociju, tu tugu koju Toma zaista nosio sa sobom. Kad pogledate ovako, najzgleda nisam imao ni jedan drugi put. Niti ličim na njega, niti sam pevač. Taj nos je bio problem, to si stalno rekao. Sve me demantovalo. Sve je bilo potpuno drugačije. Sve s polja je bilo protiv mene zapravo. Što se tiče snimanja. Mislim, tog lika kog je trebalo da igram. Jedino što sam ja mogao da uradim jeste upravo ono malo pre čemu sam pričao, to je da nađem neku kopču da bi to, kad pogledam, bilo iskreno koliko toliko i da bi to komuniciralo sa publikom, moj pogled. I zapravo taj neki unutrašnji svet, što je zahtevalo od mene da opet se ne ponavljam, ulazak u sopstvene frustracije, ulazak u sopstveni mrak i neki balans, pravljanje balansa, borbe, porazi, pokušaj da se pobedi, pa onda strah od pobede, uopšte da li želi, on je živeo neki život za koji je mislio, ja to sad ja mislim, mislio da mu uopšte ne pripada i onda samim tim kako bi osvojio nešto, nije uživao u tome, nekako imao potrebu da kako što osvoji tako ga spusti na zemlju, kao da je konstantno se vraćao i to ga ima u filmu kad kaže Silvana u to blato, da iz tog blata ne može da izađe zapravo ne može da pobegne od sebe i taj autodestruktivni mod na kraju ga i koštao života. I to što mi tako sa strane možemo da kažemo, ma Toma je bio sjajan, ja sam ga slušao, tako kad sam slušao priču ljudi, jer to je mene navjelo, ja sam dosta ljudi je pričalo... Ti si ga slušao kroz muziku u tim godinama, nikad se nisi bavio pozadinu. Pa ne, dosta ljudi ti dođe i kaže, e, ja znam Tomu, ja sam poznavao Tomu, i onda ti ispriča jednu situaciju, onda dođe neko deset i kaže, ja sam poznavao Tomu, ispriča neko potpuno drugačije situacije. Tačno da je brat kada je ušao celu priču. I zapravo, izvini se što te prekidam, iz njihove percepcije, ja bih rekao. Apsolutno. I da nekako to jeste stvar, da je on bio prijemčiv ljudima, ali da zapravo niko nije bio konzistentan u tome kad su mi objašnjavali. Nego kod su pričali 15 različitih osoba. I to je meni bio znak da zapravo on je užasno zatvoren bio. On je bio tako prijemčiv, on je imao taj dar koji je neverovatan talenat, imao je tu muziku koju je stvarao, koja je bila njegova, koja je bila živa, on je znao čemu peva. To je zbog toga nailazilo na takav odjek kod ljudi. Jer je bilo živo, a s druge strane on kao on je bio enigma za sebe. Kada govorimo o seriji, doćemo do ovih kilograma jer mi je to dobar šlagvord za ruski film, ali moram te pitati za seriju. Emitovali smo u prvom redu, u Sarajevu se konačno završilo snimanje serije, uskoro se očekuje na javnom servisu Srbije, ukoliko se ne varam, i ono što negde moramo da apostrofiramo jeste da je serija apsolutno drugačija od filma i da nekako u 10 epizoda publika će malo detaljnije da se pozabavi privatnim životom Tominim, ukoliko sam 8, izvinjavam se, ukoliko se ne varam, dakle nešto konkretnije, detaljnije o njegovom putu, njegovom životu, ukoliko se ne varam. Naravno, mi nismo išli onim putem da se od filma pravi serija ili obrnuto, zapravo tu su postala zaista dva scenarija, scenariju za serije nekako... Svaka je paralelno snimali sa filmom. Tako je, svaka epizoda je delimična, da, svaka epizoda je negde priča manje više za sebe, koja priča o jednom trenutku njegovog života. Moram te i pitati, sada kada smo već pominjali ove kilograme, ti si morao da smršaš za Tomu, ali si se
za ulogu u filmu Dovlatvu mora ugojiti, ukoliko se ne varam. I sada imaš glavnu ulogu u tom filmu, ja sam pomenuo i u najavi koliko je zapravo taj film veoma važan kako za tebe, ali rekao bih i za Ruse, s obzirom na to da je to jedini, ukoliko se ne varam, možda čak i jedan od filmova koji se pojavio na Netflixu i dostupen je čak i u Americi. To su sad senzacionalni mediji preneli. Nisi znao taj podatak? Ne, jesam. A jesi, aha, gledaš mi, nisi znao taj podatak. A ne znam da li je jedini, baš to razmišljam. Jedan nod tu negde, tako ja sam možda malo potrčao. Rekao si da si bio zaista uzbuđen kad si dobio, to je tvoja prva glavna uloga, ukoliko se ne varam, na filmu i dobiješ na potpuno drugom govornom području i potpuno si morao da promeniš svoj fizički izgled. Rekao bi da su to uloge koje zapravo glumci najviše vole, kada moraju da daju apsolutno sebe. I sada stalno nam je Charlize Theron bila vodilja, kroz to jer smo prvi put nekako i mi na ovim područjima saznali šta znači kada se glumac transformiše za ulogu. Govorimo o filmu Čudovište, ukoliko se ne varam, kada smo svi ostali zatečeni kako zapravo Charlize Theron može izgledati i zapravo kako to izgleda u srpskom ovom okruženju, kada Milan Marić mora da se ugoji 30 kg za ulogu i to da glumi na ruskom. Pa znaš, da. Koliki uvod. Pa sad pokušam da... I Kristijan Bele čak smršao, ukoliko se ne varam. Da pobrojim sva pitanja unutar ovog jednog pitanja. Aj, polako. A sam se izgubio kod 16. 17. Kod 17. tu sam se zabunio. Da. Pa, znaš kako, jeste. Mislim, ja nisam imao u odnosu na šta da pravim paralele. To je bio moj prva glavna uloga. Mislim, ja sam faktički bio 2-3 godine nakon akademije sam dobio tu ulogu i nisam imao nikakvo iskustvo u odnosu na koje bih ja mogao da pravim bilo kakve paralele kako to inače radi, tako da potpuno sam otišao na blanko. I mislim, to jeste bilo poprilično stresno iz tog razloga što sam otišao u neki grad u kom nemam nikoga od mojih, na potpuno drugom, na jeziku koji ja do tog trenutka uopšte nisam poznavao. Ja sam ga počeo da ga učim zbog tog filma, imao sam određeno vreme za koje moram da ga naučim i određeno vreme za koje moram da se ugojim, jer ja tad sam imao 26 nepunih godina, 25 nešto, sam igrao čoveka 40, mislim, skoro 40, koji je na nekoj životnoj raskrsnici, gde mu se lomi život, potpuno stvari, kuda želi da krene, kuda ne želi da krene, dete, žena, odnosi, tako je, da li da ode iz zemlje, da li da ne ode iz zemlje, odnos prema sobstvenom poslu, šta raditi, ne objavljuju ga, da li ga ne objavljuju zato što on ne valja ili ga ne objavljuju zato što je nepodoban politički, tako da je čovjek na jednoj životnoj raskrsnici, ja u tom trenutku pojma nemam ništa, mislim, tek sam izašao sa akademije, nekako sam željan da mi se život desi. Ma ne samo da radi, nego prosto život tek treba da mi se desi, ili tako, nisam mogo na taj način da sada bih možda imao neke, da, mogo bi nešto da uzmem, ali tada vrlo malo, i onda sam nekako morao da prevodim na jezik koji je tada meni bio razumljiv, što je ispalo dobro na kraju, sva sreća, naravno, i tu dosta pomogao i reditelj, koji je nekako, na neki jedan čudan, poprilično meni stresan način, me puštao, nekako nije želeo da radi sa mnom, on je mene samo puštao do jednog trenutka dok ja nisam došao i rekao, čekaj, mi već smo krenuli snimanje, on faktički mi se ne obraća uopšte na snimanje. I ja tražim sastanak, kad smo imali slobodan dan, i on kaže, kaži, važi, evo, može, vidimo se, i ja dođem i kažem, pa vidi, mislim, ali ti meni ništa ne govoriš, ti si mene potpuno prepustio, imam osjećaj, ovo valja ili ne valja, nemam nikakav feedback od tebe, ne znam, mislim, ne znam kud sam krenuo. On stoji sve to sluša tako moju tiradu i on kaže, a što ti misliš da bi ja tebe pustio da ja mislim da to ne valja? Pa jest. I ja se onako zbunim, kaže, aha, pa dobro, mislim, okej, rekao, pa ne, kao, mislim, ne brini se, kao, ja ću reagovati, nisam ja lud. Kao, reagovat ću jako, mislim da ima potrebe, ali kao, super je da ti tražiš sami, kao, super ti ide, apsolutno ti, tako da to jeste bilo zanimljivo, a to sad, ta fizička transformacija jeste uzbudljiva za glumce, užasno uzbudljiv zadatak za glumce. To se, nažalost, kod nas toliko ne koristi iz prostog razloga što mi vrlo često u kratkom vremenskom roku radimo nekoliko projekata, ako odemo ekstremno u neku fizičku promenu, treba ti ipak vremena. Ja sam 2 godine vraćao nazad sa te kilaže, ja sam sa, ne znam, 82 kila, otišao 105 kila. Uf, gledao sam i čak i projekte koje si radio, tačno se vidi po projektima kako si zapravo oscilirao s kilogramima. Moram te i pitati, evo, do kraja 2023. godine si snimao Tomu i sada u 2022. godini si imao i službenika, si snimao. Kako zapravo hendluješ brojne likove i uloge? Kako to zapravo u nedelji dana, ako imaš snimanje Tome i službenika, kako to... Nemam.
dajem primer sada, da li je i pozorište u pitanju, kako zapravo to kod glumaca funkcioniš? Pa, to može sve da se izmeša, nekada se desi i da ti se sve izmeša. Mm-hmm. Ja se trudim da mi se prosto ne preklapaju projekti. Da, ukoliko radim jedan projekat, radim onog trenutka kad ga završim, da uzim dovoljno vremena, ako je da imam da se odmorim, da se nekako pripremim za to nešto sledeće, pa onda to sledeće. Trudim se da mi se ne preklapaju. Naravno, nekada se to dogodi, do snimavanja, nešto mora još da se dosnima, a ti si već u nekom drugom projektu. Okej, to može da se izdrži, ali da se paralelno vuku dva projekta sve vreme, pa mislim... Pogotovo tako velika, moguće, da. Moguće, ali pitanje je stvarno rezultata, šta ćeš ti na kraju dobiti. Prosto mi moramo da se oročimo, nekako da to ne može. E sad, tu jeste, naravno, problem s pozorištem, igramo repertoar, igraš predstave svakog meseca, nekada više, nekada manje, nije bitno. I to jeste, mislim, to funkcioniše vrlo onako kao na rez. Ti snimaš, onda zaustaviš snimanje, odvezu te do pozorišta, ti imaš malo vremena da se to presvučaš, skoncentrišaš, da se pripremiš za predstavu, odigraš predstavu, završiš, u auto vraćaju te nazad na snimanje, dok te vraćaju ti sad izlazi iz predstave, ulazi u snimanje nazad. Ali dobro, mi smo svi nekako... Dobro, to mi posao. Mislim, kao neki specijalci. Spremni smo na to. Dobro, idemo do pozorišta. Ja verujem da ti pozorište jako voliš i dosta se govorilo o tebi kada govorimo o pozorištu, s toga Aleksandra. Hajmo da vidimo kako je naš gost završio spektakularno 2022. Da. Godinu i koja je to predstava za koju se traži karta više, rekao bih. Rekordna prodaja u samo 15 minuta, 600 karata, nije mala stvar. Milan gleda na sat, idemo brzo, slušamo pozorište. Reci mi, da li si spreman za statistiku? Milan Marić? Milan ili ja? Ko? Obojica. Slušamo te. Milan Marić je pozorištu 2022. godinu završio sa oko 150 odigranih predstava, 3 premijere i rušenjem ličnog rekorda od 26 predstava u jednom mesecu. Ukoliko krenem redom da nabrajam, emisija će potrajati, tako da sam morala da izdvojim tek nekoliko. Naše gosta Milana Marića u prethodnoj godini mogli smo između ostalog da gledamo u predstavi Hotel 88, predstavi koja važi za jednu od najposećenijih u našoj predstavnici. Ko nije imao prilike da pogleda, performans je specifičan zbog njegove radnje i mesta izvođenja, jer se ne odigrava u pozorištu, već u hotelu gde se dva ljubavna para istovremeno nalaze na medenom mesecu. Ono što je prva asocijacija na Hotel 88 jeste smeh. A ono što je zanimljivo jeste da smo Milana po prvi put, ukoliko se ne vara, mogli da gledamo u predstavi kao komičara. Osim komedija, naše gosta smo tokom protekle godine mogli da vidimo u retkom primeru psihološkog trilera na pozorišnoj sceni, a u pitanju je predstava Smrti devojka koja je svoju premijeru imala u oktobru mesecu i od tada je na redovnom repertoaru Bitev teatra. Scenu u ovoj predstavi Milan deli sa koleginicom Tamarom Krcunović i kolegom glumcem Milošem Timotijevićem, gde je svako od troje junaka koje tumače u jednom trenutku žrtva, progonitelj i spasitelj. Osim toga, naš gost je upravo sa predstavom Edip, koja je premijeru doživjela u septembru mesecu, 29. decembra, završio pozorišnu godinu. Antička tragedija Sofoklov Edip izazvala je veliku pažnju pozorišne javnosti i medija od trenutka kada su još započete prve probe. Moderni Edip odvija se u kafani, jer je to mesto sretanja i neretko mesto traganja za istinom. O tragediji, o Edipu, sinu tibetanskog kralja, kome su prorekli da će ubiti oca i oženiti se majkom, osim Milana Marića, govore nam i Nataša Ninko, Srđan Timarov, Bojan Dimitrijević, Aleksandar Đurica i mnogi drugi koji publici ovu predstavu čine jedinstvenim doživljem. Kao što sam već rekla, Ognjene, ovo su tek neke od predstava u kojima ćemo i u narednom periodu moći da gledamo Milana Marića. Najlepše hvala, draga Aleksandra, i odmah prelazimo dalje. Ja bih rekao, 2021. godinu završavaš premijerom Te noći kada sam je video, Steva Radovanović, i često si govorio o tom liku, koliko zapravo ti nije jasno kako bi karakterisao tvog lika. On je, čini mi se, ukoliko se ne varamo, oficir koji živi po nekakvim pravilima koji su ustaljeni nekakvoj hijerarhiji. Koliko danas glumci žive po nekakvim pravilima i hijerarhiji? Postoji li to u vašem snafu danas? To me zanima, da li si nešto naučio tokom te ulogi. Pa dobro, naš posao, naravno, postoji hijerarhija i pravila koje... Dobro. Mislim, ona nisu možda univerzalna, ali mislim da mora svako za sebe da ih radi. I da moraju da budu striktna, konkretna i čvrsta kao vojna skoro. Jer prosto nekako ovaj posao od nas zahteva prepuštanje, zahteva spremnost na to, zahteva fizičku snagu, psihičku snagu i spremnost da barataš sopstvenim emocijama. Tako da nekako zahteva jednu određenu vrstu pravila koja se moraju poštovati, jednog određenog treninga i jednog određenog... Ali moraju postojati.
Apsolutno. Lorencačo, takođe, svi govore o tome, ali ja moram nekako sada brzo, pošto me pominju za vreme, pomenuću naravno Hotel 88 umjesto Andreja Kuzmanovića si se pojavio tu. Kratko mi samo reci, jesi imao inače iskustava do sada da budeš promena ili odnosno koliko je to stalno u pozorištu? No, yes. koliko to vama, glumcima, remeti, odnosno te promene, izmene, to je sastavljen deo vašeg posla, ali koliko vama je to netipično u vašem poslu? Pa znaš šta, nije netipično, nije? To se događa, imao sam dosta uskakanja u predstavu. Mislim, to jeste užasno stresno, jer ti vi ulazite u neki organizam. Prosto predstav kad se pravi u tom procesu po pozorišnom, tu se napravi neki organizam koji funkcioniše za sebe. I vi kad ulazite sa strane, vi ste kao neki padobranac u taj organizam. Prosto dok ne postanete deo tog organizma, treba dosta vremena, jer nekako predstava živi, raste, menja se. To ti ljudi sve doživljavaju zajedno. Dakle, ti ljudi su zajedno od trenutka kada se dobiju tekst prvi put, ga pročitaju zajedno, do trenutka do, ne znam, 100 i nekog 200. igranja, nije bitno. Mislim, tu se svašta desi. Absolutno. I prosto vi onako iz nebuha upadnete u taj organizam i naravno da se osjećate kao strano telo i da vam treba vremena da postanete deo ekipe. Koliko god da poznajete te kolege, koliko god da vam je sve poznato, prosto svaka predstava za sebe jeste jedan mali živi organizam. Kada govorimo o predstavi Alisa u zemlji strahova, tu igraš Šeširdžiju Mačka, ukoliko se ne varam. I ono što je meni zanimljivo bilo jeste da si rekao da je danas, odnosno, da budem bilo šta, danas je postalo veoma teško. Je li tako? I koliko je sada to zapravo istinito? Ja bih rekao da danas možeš biti bilo šta, da je to danas vrlo jednostavno, ali biti danas neko je postalo veoma teško. Kako je danas Milan Marić, kako bi ukratko, evo sada, pošto nemamo puno vremena, Milan Marić... Da, ovo moram da počnem da odgovorim sa da i ne. Ne moraš! nemoj, samo kaži Žana, izvini. Šalim se, opominju me za vreme, ali zato ja to kažem, pošto imam toliko još toga, ali evo ne moraš, naravno, da te ne požurujem. Sa ove distance, da li je zaista to teško biti neko i nešto danas? Pa ne znam, ja mislim da to nek drugi pričaju o tome. Šta kažeš ti, evo, iz tvoje profesije, ti si danas postao itekako neko? Da nije dobro ni razmišljati kad radite nešto što želite, kad se krećete nekim putem, čudno bi bilo da vi sad mislite o tome da li sam ja neko ili niko. Mislim, šta to znači uopšte? Ali bi opet imao problem sa tim da te ne doživljavam da si stvarno napravio nešto. I opet je to, moramo imati svi nekako, ja bih rekao, svest o tome i kako percepiramo, kako percepciju imamo o nekome u stvari. Pa nisam ja baš sad 100% siguran. Dobro. Iz prostog razloga što ja mislim da vi nekako, evo što se tiče mog posla... A time ti odajemo i nekako, mislim, odajemo i poštovanje. Apsolutno, nego ja sad kažem, nekako vi odredite sami svoj put. Znači, to je vaš put. Evo, konkretno pričamo o ovom poslu. Vi odredite način na koji ćete pristupati tom poslu. Ja pretpostavljam da je to tako i za sve drugo, ali evo, mogu da pričam iz svog iskustva. Način na koji ćete se posvetiti tom poslu, način na koji ćete raditi taj posao, način na koji ćete se davati tom poslu i koliko vaša spremnost jeste da se vi predate tom poslu i šta je ta spremnost i šta vi želite sa tim poslom. To su sve neke stvari koje su individualne, za koje ne postoji nikakav okvir niti parametar. U umetnosti je jako teško odrediti parametar uspeha. Mislim, zato što sve zavisi od senzibiliteta. Tebi se neka predstava sviđa, meni može da se ne sviđa. Ko je u pravu? Niko. Tako je. E sad, vi naravno kao nus pojavu našeg javnog posla imate to da je nešto popularnije, da prosto je to sad kako postojete neke podele koje mene užasno nerviraju, ali postoje. Pa sad nešto stiže popularnost, to je nus pojava našeg posla, ali unutar tog našeg posla, način na koji se vi bavite njime je ono što se ceni. To je ono što ja nekako... O čemu želim da razmišljam i čemu pridajem pažnju. O tom mom putu. A to da li će neko da misli da sam ja neko ili će neko drugi da misli da sam ja niko. Da li će neko da misli da sam ja dobar u ome ili da sam loš u ome. Ok, ja to sve mogu da čujem, ali ja mislim da vi na kraju pravite... Ne dotičete to. Ma nije tačno da me ne dotičete. Prosto, u smislu, vi to sve morate da čujete. Ali prosto ja ne mogu da živim ideju nekog drugog, kako bi ja trebalo da živim. Možda je taj moj put pogrešan, pa ću ja shvatiti u nekom trenutku da je pogrešan, pa ću probati da ga ispravim. Ali okej, to je moj put. Što ne znači da ja ne čujem, da ja nisam spreman da diskutujem, da ja nisam spreman da oblikujem, da ja nisam spreman da menjam, da ja nisam spreman da čujem kritiku, daleko od toga. To je sve sastavni deo tog puta.
Ajmo da, kada govorimo o kritici, hajmo da preskočimo samo i zamoliću Žanu pre nego što krenemo da pričamo o predstavi koja apsolutno obara sve rekorde i predstava koja je veoma značajna u godini za nama. Hajmo da čujemo samo, Žana, kratko, kolegi šta su rekli o Milanu Mariću i predstavi Edip koja je naša tema u nastavku. Bi voleo, pošto sam još uvijek uzbuđen, posle predstave, mislim da je ovo jedna od najboljih predstava koje sam gledao u životu i sećam se kad sam gledao Buđenje proleće u ovom pozorištu od Harisa Pašovića, tad sam bio još student. I otprilike to predstava Rodoljupci od Dejana Mijača i ne znam da li bih mogao da se setim još takvog uzbuđenja koje sam imao posle neke predstave kao posle ove. Jer sad možda je ovo prvi utisak pa je prejak, ali svakako je ovo jedan teatar visokog nivoa. I preporučujem svima da pogledaju ovu predstavu. Mislim da je u svim segmentima od glume, naravno, glavni glumaca Milana Marića, Nataša Ninković pa nadalje, nema slabog glumačkog mesta, čak je svako napravio jednu veliku glumačku kreaciju, pa do koncepta, muzike, sve je na vrhunskom nivou i zaista je jedna od najboljih predstava koje sam gledao u životu. Ja sam toliko pod utiskom da sada nisam sigurna da mogu smisleno da kažem kakva je ova predstava, sem da sam večeras prisustvovala jednom, to su one predstave koje ćemo prepričavati, koje ćemo upoređivati kada bude neko radio antiku, je kao što je Sećaš se. Ili ne mogu da se odlučim da li mi je bolji koncept rediteljski, scenografija, fantastični glumci na čelu sa Milanom Marićem, Nataša Ninković, sve, da ih ne ređam timarom. Predivni su utisci, ja sam oduševljena predstavom, od režije, a moram da naglasim, toliko jedna galerija božanstvenih likova i glumaca na čelu sa Milanom, sa Natašom Ninković, ali i sad redom svi, zaista ne bih nikog odvajala. Potpuno sam oduševljena i mislim da ću tek doći ponovo sigurno, dovešu neke meni drage ljude, a preporučit ću svakom. I preporučujem zaista, ovo mora svako da vidi, predivna predstava. Dopalo mi se čitanje, koje mi je dopalo, mi se igra celog ansambla. Mislim da im je jako zahtevno za igranje. Marić mi se strašno dopao, imao je divan i ogroman zadatak i mislim da se on i tekako kao već iskusan glumac snašao i svakako mislim da bi trebalo gledati ovu predstavu, ne samo što je lektira mom tinejdžeru, nego zato što je i neki dobar ukus i dobro čitanje pozorišta. Hajmo je odmah još malo pozitivnih i dobrih ljudi, ali pre svega uspešnih. Milan nastavlja da dobije iznenađenje od strane naše redakcije, stoga prozivamo odmah Aleksandru Aleksov, da čujemo i njegovu koleginicu koja je pre nekoliko dana igrala sa njim na daskama Koje život znači i odmah ćemo da čujemo sve ove komentare od Milana. Aleksandra, dobroveče! Dobroveče, Ognjene, po drugi put tebi, a i svim našim gledalcima i naravno našem gostu u studiju. Iako ste mislili da možda više nema iznenađenja, sa mnom nikada nema kraja, tako da se ja, Milane, nalazim na tebi dobro poznatoj lokaciji, a sa mnom je Tamara. Zdravo, Tamara. Ćao. Pretpostavljam da nisi očekivao Tamaru pored mene, ali uspela sam da se nađem sa njom, iako je u haosu. Pa dobro, u nekom kreativnom haosu, da ne bude da je neki loš haos. Ja znam da se vas dvoje često viđate zbog predstava i svega, ali šta bi mu ti ovako poručila večeras? Da mi odgovara na poruke kad mu ja pišem, da ne moram 5 puta da ga zovem, da ga molim da odgovori na poruku. Pa mogla bi, ne moram samo da mu poručujem ili nešto da mu zameram, mogu i da mu kažem da je super kolega i da je brižan kolega i drug i da baš uživam i volim da radim s njim. Upravo sam to i htjela da te pitam, šta je ono što njega izdvaja od drugih kolega?
kažeš da je brižan, da je... Pa znate kako, ne možemo generalno kažemo, Milan sigurno nekom ne odgovara uopšte, ali u mom slučaju, pa volim da radim s njim, zato što je nekako stvarno uvek i zaštitnički raspoložen i brižan je prema kolegama svojim, imamo neko prijateljstvo koje je prosto uzajemna briga o partneru i o drugu, tako da, eto... A koliko se razlikuje Milan na sceni i van scene, recimo kada ste na probama ili kada ovako prijateljski sedite u nekom restoranu na večeri ili na nekom piću? Pa da se ne razlikuje, to bi bilo zabrinjavajuće, pošto je to njegov posao. Tako da se razlikuje dosta od svih uloga koje igraje i uloge su različite dosta, tako da nema suštinski veze sa njim privatno. Ali naravno da svaki glumac kad igra neku ulogu daje od sebe, ne može sad ti da pozajmiš od nekog neku osobinu pa da igraš. Nego svi uzimamo neke delove sebe, tako i on koristi neke delove sebe, ali likovi i karakteri koje on igra su drugačiji, prosto svi. I drugačiji od njega, izvini ti. Koju onako njegovu ulogu bi ti izdvojila? Ne mislim na predstave u kojim igrate zajedno, ali recimo, može i to, ali me zanima i ovako, recimo serija ili neki film koji si pogledala da se onako baš oduševila. Ja njegovu pozorištu volim u predstavi koju zajedno radimo Smrt i devojka i to neću sada namerno nešto sad kao drugo da eto govorim zato što stvarno to mislim i lagala bih da kažem nešto drugo. Volim način na koji smo radili na tome, koliko smo se slušali, koliko se slušamo na sceni, koliko pratimo jedno drugo u potrazi za rešenjem nekim. Tako da i nismo stavili sebi neki lak zadatak pred nas, nego smo se uhvatili, on je imao hrabrost, a ja sam imala hrabrost, to je sve moje kolege koji su radile na projektu, da radimo neku temu koja nije baš onako niti laka, niti nešto što se tek tako radi i prolazi kroz taj proces lako. Mislim, to je priča o nekoj traumi, o nekim okolnostima diktature i tako dalje, da ne ulazim sad u to, tako da ja ga volim u toj predstavi. A recimo, kada sada pričamo koliko je teška ta predstava, da li se vi nekada kada prođu probe, čujete telefonom i recimo u toku noći, možda ti daš njemu neki savjet on tebi, pošto znam da i vi... Ne, zato što baš mnogo vremena provodimo na tim probama zajedno, onda igramo predstave, ali uvek iskomentarišemo i posle predstava i kad se nađemo na drugoj predstavi, kao je super i ovo juče bilo, tako da ili ovo je bilo strašno ili kao što si uradio to, nešto je sinoć bilo, igrali smo Smrt i devojku, pa je on rekao nešto na sceni uradio što obično ne radi, pa je meni, se ja pomislio trutku da nisam zaboravila ja tekst, da nešto nisam uradila, što ne ustaje on, što ne dođe do mene, a on me gleda ovako, ja ga posle pitam, on kaže ne, nego mi je tako došlo u tom trenutku kao da se ne mrdam i to je jako super. Meni je bilo važno da ja njemu nisam nešto zeznula, a generalno volim to kod njega zato što prati instinkt svoj i na sceni prosto je u sadašnjem trenutku, a mislim da pored glumačkog umeća i zanata jako je važno da glumac bude u sadašnjem trenutku i da diše sa partnerima svojim, a to on ume. I to je, mislim da je to vrlina baš onako koju nemaju svi glumci. Spomenula smo predstavu Smrti devojka, ali igrate još jednoj predstavi Hotel 88. Kako je bilo kada se on priključio ekipi? Ja sam bila sigurna da tu nema greške, pošto se mi znamo dugo i svašta smo radili zajedno, tako da bila sam ubeđena da je to super rešenje i mislim to je bilo fascinantno, on je uskočio za jednu jedinu probu i ja to stvarno nisam videla. Mislim, evo, sad isto imamo neke promene u predstavama i Milan i ja probamo sa tim ostalim nekim glumcima, ali baš onako... On je jednu probu došao, mi smo zanemeli, meni je srce igralo, jer nekako je, ja sam želela da on bude taj koji će doći, tako da sam osjećala neku vrstu odgovornosti, ali ja ne ulažem obično u ljude mnogo dugo ako ne mislim da to zavređuje, a on to potpuno, mislim, vredi i to je bilo super rešenje. Hvala ti puno, Tamara, što si izdvojila svoje vreme. Hvala vam. Ognjene, to bi bilo to za ovo uključenje. Milene, nadam se da sam te prijatno iznenadila i ovog puta, a mi se uskoro vidimo.
Hvala ti, draga Aleksandra, hvala i tvojoj sagovornici, a naravno odmah ćemo da čujemo i komentar našeg gosta Milane. Ja bih se pre vratio na Edipa, videli smo i naravno velikane domaćeg glumišta kako govore o tvojoj ulozi, ali naravno i o celom ansamblu, ali moram te pitati, mediji su preneli ovako: Milan Marić kao kompleksan anti-junak Edip, pa potom uspeo kao antički junak. I sada moram da te pitam, da li su ovo odgovarajući naslovi i opisi koji zapravo demistifikuju kako si ti dočarao savremenog Edipa u kafani? Pa meni je mnogo drago da sam doživio to da se kritika i publika saglasa. Tako je. Prvi put je mi se to desilo. Pa nije baš prvi put, ali se mnogo retko dešava. Dobro. Baš se retko dešava i nekako sam jako srećen da se dobar deo publike i dobar deo kritike usaglasio. Dobro. Ja sam stvarno onako nekako na još jedan eto projekat koji sam radio, preponosan na tu ekipu koja je bila meni neverovatna podrška. Koji su nekako, to su ljudi sa nekim ozbiljnim karijerama tamo, koji su tako na jedan lep, deči, otvoren način, onako prepustili tom procesu, dopustili da im se desi, bez ikakve potrebe da nešto sad bilo kome sole pamet, naročito meni kao nekom koji je mlađi od njih, jel, i koji na početku neke svoje karijere, nekako su, bili su mi vetar u leđa i bili su užasno nežni kad su imali sugestije, užasno su to nekako imali razumevanja da je dosta osetljivo, da je proces, da je sam Edip užasno težak nekako i sagledati. Mislim, kako se uopšte igra da spoznaja, mislim da sa sopstvenom majkom imaš decu i da si ubio svog rođenog oca i da si iskopao oči. Mislim, kako se to glumi? Kako je tvoje suočavanje s Edipom izgledalo? To me zanima, je s ovim Edipom u savremenom dobu? Pa nije, mislim, Edipom u savremenom dobu, samo Vito je imao kao reditelj ideju da ga nekako da ga prebaci samo ovde, zato što i tu je on u pravu, da bi se mnogo više bi se pitanja postavljao, otvaralo da smo ga mi ostavili u onom periodu u kom je napisao. Ali suštinski isto i nekada i sada. I pozorište i umetnost, nekako na kraju dolazimo do toga da i nekada, samo što je sada drugo vreme. A ne, on je nekako želeo da stavi u centar taj thriller, pošto to jeste thriller. Tu je ta centralna priča Edipa, jeste čovek traži ko je ubica, traži i onda shvati da je to on. I onda se desi tragedija. Mislim, tragedija je neminovna zbog tog kraja kakav jeste, ali čitav kor Edipa je zapravo faktički jedan thriller. Na način koji je on izabrao da govori o Edipu, pričamo o reditelju, žanrovski, kako je on želeo da mi glumački to igramo. Nekako onda sam ja ishvatio isto da ne bi bilo fair da ja sat vreme, sat i 15 minuta ubeđujem publiku sa Edipa, a onda sa tim posljednjim delom da kao ništa izađem pa budem nešto distanciran ili to da izbacimo ili da ne znam nije šta. Ja sam onda rekao, ok, ali nije fair. Ako ja već te ljudi ubeđujem, sat i 15 minuta, svi ovde sa sceni ih ubeđujem da smo mi ti ljudi, onda nema, nije fair da se mi izvučemo. Ajde da probam, ja ne znam kako. I on je bio isto poprilično otvoren, je rekao, ja isto ne znam kako. Ja ne znam ovo ni šta ti kažem i kako da ovo glumiš, niti znam kako da ovo režiram uopšte. Mislim, kako se to uopšte, to je sad neki, nečiji potencijalni doživljaj svega toga. I onda smo to nekako tako korak po korak i mislim, zanimljivo je bilo kad smo mi izašli na tu predpremijeru, prvi put pred publiku, uglavnom kad se, nažalost, antika radi, nekako to dosta bude onako zatvoreno, nekako čudno, mislim, ta antika toliko uzbudljiva. I mi smo, nismo znali šta da očekujemo, uopšte nismo znali šta da očekujemo. Niti kako, niti šta, mislim, nekako toliko posla ima unutar samog Edipa, odnosa, relacija, korelacija, ono na šta se misli, da se dešifruje taj stih itd. Da prosto nismo, ja nisam imao nikakav osjećaj kakvu mi predstavu imamo. Ja mislim da niko od nas nije imao nikakav osjećaj, jer mi smo svi kopačići kad se završi generalna proba, ako sednemo i gledamo u dramaturškinju našu i u Vita kao reditelja, da nam kažu šta je. Komente. Sad oni već nekako više svaki dan, ceo dan smo u tome, nemaju više ni oni osjećaj, jel? I nekako smo jedva čekali tu publiku da bi dobili neki feedback nazad od publike, a s druge strane, ne znaš šta da očekuješ. I onda kad se desi ta predpremijera, kad su ljudi odregli tako kako su odregli, mi smo svi kao deca skakali. A sutradan na premijeri, to je bio haos potpuno. I onda je krenulo to igranje,
I ovaj... I evo sada rekordne igranje, ja bih rekao da rekordno za 15 minuta 600 karata. Da, to su mi rekli taj podatak, da to nije izmišljen podatak. Ne, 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 da to je pre neki dan bilo, da. Doslovno, da. I kažu ja sam da mislio ne da je to neko ja, ovako rekao, kao za 15 minuta. I ja jurim kartu i ne mogu da dođem da, to ne, dakle, mislim... doslovno je nemoguće. Idemo brzo dalje. Ja, kuda ja brže? Rekao, to, ajde, može li još brže? Idemo odmah do Aleksandra. Aleksandra, hajmo da se razigramo za sam kraj današnjeg gostovanja. Toliko smo slušali o serijama koje svi gledamo, a igra u njima Milan. Pričali tako o predstavama, ali hajmo da vidimo i da čujemo šta Milan gleda. Ostavljam te Milanu. Da, a s obzirom da znate da neretko govorimo o filmskim i serijskim novitetima, da danas u gostima imamo glumca sa širokom lepezom uloga, verujem da će naše gledalce zanimati šta bi Milan Marić privatno pogledao ili je već gledao od izbora serije filmova koji smo mu mi napravili. Pa hajde da pogledamo Dahmer ili Squid Games. Zamolit ću samo Žanu, evo izašlo je, da li je gledao biografski krimi priča o serijskom ubici ispričane iz uglova ovih žrtava ili planetarno popularna južnokorejska dramska serija u kojoj učesnici igraju dečje igre koje se plaćaju životom. Da li si pogledao nešto od ova dva? Kome daješ prednost i zbog dakle čega? Kako? O, desni. Desno? Desno, to Dahmer, jel tako? Da. Si gledao? Ne, ja ne vidim šta piše. Netflix imaš, ne, Squid Game je jedna, Squid Dahmer je druga, da. A, pa dobro. Šta si gledao? Dahmer. Dobro. Dahmer. Da, idemo dalje. Mislim da nam je sljedeća na listi White Lotus i Game of Thrones. Serija koja prati gosti zaposlenog hotela Beli Lotus. Ili sa druge strane Game of Thrones, čuveni Game of Thrones sa preko 2 miliona ljudi koje je ocenilo ocenom 9,2 ovu seriju. Šta biraš od ta dva? Aha. Šta, i da li si pogleda? Verovali li ne, ja sam tek sad počeo da gledam Game of Thrones. Molim? Da. A čekaj, druga je, a druga je ne vidim. Ne, morate neki veći televizor uzeti. White Lotus, dajte mu Muki full screen White, da vidi. White Lotus, aha. White ne, Lotus, da. Da, da. Tanja je dobila sve sam čuo najlepše. Mislim, da. Sve sam čuo najlepše. Nisi gledao? Nisam, moraš. Još čekam da završim, pošto ima 80 epizoda. A sad moram da ga isteram do kraja. Dobro. A tek sad prvi put sam počeo da gledam. Dobro, znači gledaocima možemo da kažemo da gledaju Game of Thrones. Da, ukoliko si gledao Game of Thrones, da li si pogledao prednastavak istoimene serije House of Dragon? Ili si ipak gledao The Crown? Ne, The Crown. Dramska serija o vladavini kraljice Elizabete. Znači dajemo ocenu The Crown, je li tako? House of Dragon, to je nastavak. A ne, nisam, to je nastavak. Nisam. Da, on gleda Game of Thrones i dalje, Aleksandra. Dalje je The Crown, pogledano. Crown, da, idemo dalje. Ništa, to je to što se tiče inostranih serija. Dobro. Tako je, sada ćemo vidjeti šta imamo od domaćih serija novijeg datuma koje su se posebno istakle kod publike. Da vidimo šta se posebno dešava. Mislim da imamo jedini izlaz. Ne znam da li će ovo biti Milanu lakši ili teži zadatak. Jedini izlaz ili pevačica. Si gledao nešto od toga? Anđelka, jedini izlaz? Jedini izlaz Anđelka, ali nažalost nisam pogledao. Tako da sam gledao... Triler odličan. Tako je. Serija Pevačica. Gledao sam nekoliko epizoda Pevačice. Pevačice, tako. Pevačica, dobro, šta ipak, imamo? Ipak jedini izlaz, idemo dalje, Aleks. Tako je, Žana, imamo Crnu svadbu i Ubice moga oca. Ček, ne vidim crna šta svadba, pišu. Crna svadba, moraš da mi prevodiš, ja sam kao... Crna ubica, crna ubica. Gdje si mi naučen, ko moja baba, daj mi si mi naučen. I Ubice. Crna svadba je dobra. Gledao? Ajde, Crna svadba, nisam, nažalost. Zanimljiva dobro tematika, eto, Ognjen, ja smo gledali i preporučujemo. Dobro. I tebi, našim gledalcima, a ukoliko ti imaš nama da preporučiš nešto što je van naše liste, izvoli, pa da, sad ćemo da čujemo, je li to to, Aleks, o tebe? To je to. To je to. Zanimalo dobro me da, vidim da vidimo žanrovski... Žanrovski, šta mi voliš, šta ti voliš, brzo neku preporuku za nas. Pa ne znam, evo sad gledamo ovaj istorijski, epski, kako god, fantazijski, šta god da je Game of Thrones. Ali super je za zimu u snegu. A jeste, zanimljivo. Mislim, tako je malo kao neki Sulejman veličanstveni sa zmajevima. Potpuno upliv još u sve to. Ali je zanimljivo, da. Jeste. Idemo brzo ili ili. Za kraj. Hajde. Kažu, samo sekund, da samo da nađem gde su mi ta pitanja, a to se tiče naravno tvojih narednih i odluka, ali pre svega jedno privatno. Kažu, kada sam u nekom procesu, mogu da se opustim, da budem 5 mjeseci odsutan, a da se oni ne ljuti i ne prebacuju mi, mnogo bih se loše osjećao, ovako mi lakšavaju. Ovo se tiče roditelja, da ih ne viđaš po 5 mjeseci, negde si to izjavio, da li je situacija nešto shodno poslu sada drugačija? To je trudim se da bude. Dobro, to je teško. Pa, znaš kako, mislim, jeste, zato što mi je žao, voleo bih da imam nekako možda malo više vremena da se njima posvetim, ali nekako dirljiva mi je ta njihova podrška i razumevanje. I to je nešto najlepše i najiskrenije. Upoznao si Naomi Campbell, kažu da dolazi u Beograd i da ćete gledati. Kako je taj susret izgledao? To nije privatno.
To je vrlo privatno, šalim se, ne. Ja radio intervju s njom. E, pa dobro, pozdravi onda. Mi smo ostavili kontakt, ostvarali kontakt. Da, senzacionalno su mediji preneli da si je uputio da će ona doći u Beograd da te podsjeti. Svaka čast za medije. Dobro. I moram te pitati da li je tačno da ćemo te naravno gledati u ulozi Kraljevića Marka, dugo najavljivani film, to se već od 2021. godine najavljuje, dokle se stiglo? Pa evo, nadamo se da bi trebalo sljedeće godine da počne snimanje. Dobro, i sada nekako, da li uopšte postoji prostor za sam kraj ovog gostovanja, da te pitam kakvi su ti planovi i ima li prostor uopšte da se u tvom trenutnom životu pravi ikakvi planovi, bar kada govorimo o novim projektima? Apsolutno, uvijek ima prostora za planove, kako na poslovnom, tako i na privatnom planu, nekako... Trudim se da napravim to, ono što sve vreme pokušavam, čemu sve vreme pričam, zapravo da nekako imam dovoljno prostora, da mogu da saberem, da vidim kuda sam pošao, šta želim, šta je ono što želim od sebe i gde ja sebe vidim, makar u nekoj bliskoj budućnosti. Molim te, kada postaneš tamo mnogo svetski poznat i kad završiš na nekim platformama tvoje serije, projekti i tako dalje, nemoj da me zaboraviš. Dobro, ali sad imaš materijala za minimum 3 intervjua. Kako ti je bilo kod mene, to da te pitam. Super. Da, mnogo smo se lepo raspričali, divno i divne stvari rekao i hvala ti na tome. I sada potpuno netipično, ja moram da ti salutiram nad tvojim uspesima i da ti kažem da samo tako nastaviš i da zavređuješ svu pažnju kako medijsku i tako kompletnog auditorijuma i da ti zaista čestitam na svemu što doprinosiš. Hvala ti najljepše. Milan Marić, u divnom tonu ga pratimo, a ja ću da vas podsjetim večeras u 9 na Superstaru, nova epizoda pada, a i naravno sve novine o uspešnom glumcu, naravno gledate u našoj emisiji.